Počeo je u jednoj sali, a završio je u drugoj. Tek što je počela sednica, nastavljen je jučerašnji scenarij u režiji odborničke grupe Naprednjaka. Šef ove grupe, Blaža Knežević, nije mogao da prisustuje sednici, a njega je za govornicom zamenio Boban Birmančević. I pored upozorenja predsjednika Skupštine grada, on nije hteo da se udalje sa govornice, a uskoro su mu se pridružile sve partijske kolege u sali. Sednica je prekinuta i nastavljena na Letnikovcu. Isključenim odbornicima obezbeđenje nije dozvolilo da prisustuju sednici, a članovi SNS-a nisu dozvolili ostalim odbornicima, gradonačelniku, gradskim funkcionerima da uđu u salu. U međuvremenu, deo odbornika je uspeo da uđe u salu iza zgrade i tako je obezbeđen kvorum za nastavak sednice. Nešto više od 15 minuta bilo je potrebno da 36 odbornika usvoje 23 tačke dnevnog reda. I zbog toga što su po poslovniku napravili takve prekršaje i prestupe, kršenje poslovnika, ja sam im na kraju krajeva izrekao meru udaljenja sa sednice, što oni nisu ispoštovali. Posle kraćeg prekida doneo sam odluku da se sednica tamo prekine, a da se nastavi u školi za obrazovanje odraslih. To smo i uradili, sednici je prisustvovalo 36 odbornika, što je sasvim dovoljno za rad i odlučivanje. Predsednik Skupštine, potpredsednik Skupštine i sekretar, to su zabeležili mediji koji su uspeli da uđu u salu, tako da je ova sednica uspešno završena i sve tačke dnevnog reda koje su bile tema usvojene su. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović, kome isključeni odbornici SNS-a nisu dozvolili da prisustvuje sednici, osudio je ovakvo ponašanje. Zahvaljujem se predsjedniku Skupštine gospodinu Mirkoviću i svim odbornicima koji su uspeli da preko svih pritisaka i preko svih barijera pređu i učestvuju na današnjoj sednici Skupštine grada i da donesu važne odluke za dalji nesmetan rad našeg grada. U isto vreme moram da izrazim svoje nezadovoljstvo načinom na koji su sada svi odbornici Srpske napredne stranke blokirali rad sednice Skupštine, blokirali rad odbornika i onemogućili ih da štite interese građana Šapca. Ovo je prevršilo svaku meru i ja ću danas napisati pismo i premijeru Vučiću i ministarki Kori Udovički, ali i gospodinu Devenportu i misiji OEBS-a u Republici Srbiji. Smatram da se ovo više nikada ne sme ponoviti u Šapcu, jer ovo što smo danas imali je klasičan primer jednog nasilništva i sprečavanja da ljudi vrše svoje odgovorne funkcije u interesu grada Šapca. Po dobijanju informacije da je Skupština grada završila sednicu, odbornici SNS-a su napustili plato ispred Centra za stručno usavršavanje i najavili za sutra konferenciju za štampu.